li znate da danas u svetu funkcioniše više od 2 miliona bankomata, dok ih prema podacima Narodne banke Srbije u našoj zemlji ima blizu 3000. Usluge bankomata u Srbiji koristi nešto više od 3 miliona građana, pri čemu taj broj iz dana u dan sve više raste. Glavni razlozi zbog kojih su bankomati postali deo našeg svakodnevnog života leži u činjenici da su nam oni doneli mnogobrojne prednosti. U prvom redu zbog toga što naš novac danas jeste daleko dostupniji. Budući da bankomati nemaju radno vreme, njihove usluge možemo koristiti u svakom momentu, 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji. Takođe, novac sa računa možemo podići na bilo kom bankomatu u zemlji, bez obzira da li pripada našoj banci ili ne. Međutim, savetuju u ProCredit banci, uvek je važno da prethodno proverimo kolika će nam biti provizija naplaćena ukoliko novac podižemo na bankomatima drugih banaka. Iz tog razloga, pri izboru banke u kojoj ćemo otvoriti račun, važno je uzeti u obzir i broj bankomata koji banka poseduje i gde su oni raspoređeni. Glavna prednost bankomata je upravo u tome što je podizanje novca na njima daleko brže i jednostavnije nego u ekspozituri. Na bankomatu nema čekanja da dođemo na red, kao ni pisanja naloga, već nam je za svaku transakciju obično dovoljan samo jedan minut. Gledali ste još jedno izdanje savetnika ProCredit banke. Prijatan dan!